Ćao ljudi, evo pogledajte kako izgleda kad nam moleraj, ovde se nije 30 godina radio moleraj, kako to požuti, koja je to žutina u zidovima i tako dalje, inače oguljeno itd. Ali, odgovorit ću na jedno pitanje, juče mi je čovjek postavio, ja sam odgovorio, ali eto, da odgovorim i vama, koliko si pogodio ovaj posao? Ovaj posao sam pogodio 300 evra, ovde ima oko 25 kvadrata moleraja, možda malo više, 30 puta, ja sam povećao cenu ove godine 12 evra, znači to vam je oko 300 evra, u suštini pogodio sam onoliko. Međutim, manji poslovi se naravno uvek naplaćuju više, veći poslovi spušta se cena, čim su veći poslovi, onda se radi na kvadraturu, znači 12 evra sigurno neće biti ako imam 1000 kvadrata moleraja, nego će biti, ne znam, 8, 9, 10, nebitno, zavisi koje su potrebe. Ovaj posao, ovo pogađanje je paušalno pogađanje, znači ti proceniš otprilike koliko je materijal, koliko ćeš tu da se namučiš oko ovih cevi, radijatora, zaštićenog ovoga, ovde smo izbacivali frižider, zamrzivač, sandučar, šporet, sve je izbačeno, znači morao sam dovedem drugara da to izbacujemo i tako dalje, to je da kažemo posao više i znači posao sam pogodio paušalno, otprilike sam rekao cenu, to jeste ta cena, ali to nije cena koju bi ja rekao za nekoga drugoga, ovo je neka da kažemo mini prijateljska cena, izašao sam u susret, inače ovaj posao bi pogodio negde oko 400 evra, što je za mene sasvim okej, jer mora da dolazim 3 dana, znači juče sam dolazio u 2 smene, gulio, štitio, gulio, odno, to oguljeno bacio, ponovo zaštitio, namazao podlogu, otišao, popio kafu, doručkovo, vratio se, izgletovo jednu ruku, danas ću da izgletujem drugu ruku koja mora da osuši baš zbog ove žutine strašne i tako dalje, znači mora da prođe taj proces, bez obzira što ću ja ovo uraditi sad za sat vremena otprilike i tako dalje. Tako da to odnosi mnogo vremena, a mali je posao i onda mora da se pojača cena, jer dolaziti 3, čak možda i 4 puta, zavisi kako će posle prve ruke da se pokaže moleraj, odnosi i troškove, znači goriva i parkinga i života i tako dalje i tako dalje. Tako da, eto, to je paušalno pogađanje, ono se koristi u tim nekim manjim poslovima, neki moji prijatelji, stari moleri su uvek pogađali paušalno, nikad nisu radili po kvadratu, otprilike, ako baš želite da znate šta i kako, odredite sebi jednu dnevnicu i otprilike vidite za koliko možete da uradite taj posao. Naravno, morate da imate u vidu i to što dolazite više puta, ali morate da imate u vidu da ako dolazim, ja danas ću ovde provesti samo 2 sata, znači ne mogu naplatiti punu dnevnicu, ali opet moram da naplatim kao dolazak i troškove moram da naplatim kao da je puna dnevnica, jer i ista je kilometraža koju prolazim, isto plaćam parking 1500 dinara, to jest ne plaćam, ajde, to je nešto manje, doručkujem itd. Tako da morate da vagate, da vidite šta kako, ali ne smete da uđete u to da sebi idete na štetu, a ne smete ni da odete nešto da preterujete i tako dalje. Svako dobro, eto, to je odgovor na koliko sam pogodio i šta je paušalno pogađanje posla. Svako dobro.